Понятно, вот нашел вчера добьешь. Да. Мерштан. Что говоришь? Прийти. Не занимаем. Зошто? Завтра. Зошто? Да? Че ме тарано, мерштан. Не, серия, ајде. Не, че да идем с ним, ни да ни да... А ти лупаш глупости, бете, па... Ти се скроз погреш схваташ. Pusti me da mi se tuši. Ja ću da pustim. Šta? Šta? Da li što me žiš sentimirati ti? Nisi mi nedostaju. Ču se očarvali? Ne znam. Nisi mi nedostaju. Ne verujem ti. E pa veruj. Što mi si pekla si uštipke, be, to sam ti ži pekla. Pa niko ti nije rekao što si očeš da se došao da vidim šta ješ, ja ti kažem sam završila. Pa si jela? Jesam. Ima nešto meni? Tamo na stolu ti je, idi požuri. Pojeli se ti svi tamo. Pa nek pojedu, kad mi nisi ostalo, nek pojedu. Ostavila se, sad sam stavila tamo tanje. Pa okej, okay, neću ti jedan. Ne, jedi, rekao sam da ne dira niko.